Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Radnik javnog komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova stradao je juče u tehničkoj bazi ovog preduzeća kada je na njega naleteo kamion za prikupljanje smeća. U saopštenju javnog komunalnog preduzeća Čistoća navodi se da je radnik stajao na pisti i razgovarao telefonom, te uprkos zvučnoj i svetlosnoj signalizaciji nije primetio kamion koji se kretao unazad i koji ga je oborio. Radnik je brzo prebačen u kliničko-bolnički centar Zemun, gde je, nažalost, jutros podlegao povredama. Javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova izražava žaljenje zbog tragedije i iskreno saučešće porodici stradalog radnika. Predsednik vlade Srbije Miloš Vučević izjavio je danas da se do kraja nedelje očekuju vesti o novim ostavkama zbog nesreće u Novom Sadu i pozvao nadležno tužilaštvo da saopšti dokle se stiglo u istrazi. Mislim da bismo do kraja nedelje mogli imati nove vesti po tom pitanju. Nije to pitanje trke sa vremenom, neko ispunjavanje norme. Svakako, kada o tome govorimo, govorimo o kratkim vremenskim okvirima. Ove odluke se donose hladne glave i ne mogu da budu nošene emocijama koje su svakako prisutne, rekao je Vučević novinarima u Čajetini. Danas je održana prva sednica Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima u nadležnosti Autonomne pokrajine Vojvodine. Sednicom je predsedavala potpredsednica pokrajinske vlade i predsednica Saveta Sandra Božić, koja je istakla važnost sistemskog upravljanja bezbednošću saobraćaja. Božićeva je navela da pokrajinska vlada prepoznaje bezbednost saobraćaja kao temu od značaja i istakla da je najavljeno usaglašavanje strateških dokumenata u ovoj oblasti donošenjem strategije bezbednosti saobraćaja na području AP Vojvodine, koja će biti usaglašena sa Nacionalnom strategijom bezbednosti saobraćaja i akcionim planovima za njeno sprovođenje. Novembar mesec donosi nam tradicionalni second-hand bazar u Starom parohijskom domu u Staroj Pazovi. Vredne članice Udruženja žena pri Evangeličkoj crkvi isti organizuju po 33. put ove jeseni od 11. do 15. novembra. Organizatori cene garderobe, odeće i dodataka za domaćinstvo nisu menjali, one su i dalje simbolične, od 100 do 300 dinara. Osim pristupačnih cena, ono što ovaj bazar čini posebnim jeste činjenica da će sav prikupljen novac od prodatih stvari biti usmeren u humanitarne svrhe. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova sutra organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi u tehničkoj školi u Staroj Pazovi. Akcija traje od 11 do 15 časova, a krv mogu da daju svi punoletni učenici. Staropazovački fudbalski klubovi igrali su utakmice vanrednog 13. kola. U okviru Srpske lige grupa Vojvodina Podunavac je u Novim Banovcima pobedio ekipu OFK Kikinda rezultatom 1-0. Omladinac je u Zrenjaninu izgubio od Radničkog Zrenjanina sa 1-0. U okviru Vojvođanske lige grupa Jug u Starim Banovcima je odigran opštinski derbi. Dunav je pobedio Radnički iz Nove Pazove rezultatom 2-0. Jedinstvo je na areni Feniks u Staroj Pazovi pobedilo Srem iz Sremske Mitrovice sa 2-0, dok je Jadran u Golubincima slavio nad Donjim Sremom 2015 sa 3-0. Sutra pretežno oblačno i hladno u nižim predelima sa kišom i susnežicom. Jutarnja temperatura od minus 2 do 3, a najviša od 4 do 8 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.